Pogrkuju zdrowiu. Super. Panie Sadowijo i nagrodę nauczono. Ja jeszcze mi przebiłem. To nie był konie w kuchni wracuje. Silnie wiem. Elbus, premier. To jest szczegóły to męża. Sąd? Zwykle. Aha. Dobra. Gradonačelniče, kada ste na kraju školske godine primili najuspešnije učenike osnovnih i srednjih škola, najavili ste da će eto tako fotografije njihove se naći na bilbordu i zaista se to činila kao fenomenalna ideja. Vi ste tu ideju ostvarili, evo iza nas je upravo bilbord sa fotografijama najboljih učenika. Pre neki dan ste primili najuspešnije učenike, ne samo generacija, već i oni koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima. Nije mali broj, 53 njih je primilo ovog puta, prvi put, nadamo se ne i poslednji, novčane nagrade. Pa da krenemo od toga, znači trud, lepo ste rekli, trud se zaista isplati. Lepo je promovisati uspešne mlade ljude koji su ujedno i kulturni, dobri za svoju zajednicu i koji daju primjer svojim vršnjacima. Pa to smo upravo i hteli, da putem bilborda, putem prijema, putem medije i javnosti ukažemo na dečake, devojčice, učenike osnovnih i srednjih škola koji se ističu u takmičenjima iz matematike, fizike i u raznim drugim takmičenjima i da se trud isplati u vremenu kada svi misle da je vrlo lako doći do nekog uspeha, u vremenu kada se ukazuje na neke druge uzore. Mislim da je ipak uporan rad u školi nešto što treba promovisati. I za nas su đaci generacije u osnovnim i srednjim školama, oni su dobili posebne nagrade i napravili smo poseban prijem za njih, a pre nekoliko dana smo nagradili novčanim nagradama od 12, 10 i 8.000 dinara sve učesnike republičkih i međunarodnih takmičenja u osnovnim i srednjim školama. Ima ih ukupno 53, svi su dobili ovu nagradu koju sam rekao i oni su na neki način prezentovali i sebe i svoje škole i svoj grad i želeli smo na taj način i da im se odužimo i da ih pohvalimo i da im tim malim novčanim nagradima motivišemo njihov dalji rad. To nisu jedine novčane izdvajanja. Mi želim da kažem da grad Pirot izdvaja 2,5 miliona dinara za odlazak njihov na takmičenja, da izdvajamo 8 miliona dinara za stručno usavršavanje njihovih nastavnika, da pored toga izdvajamo za sportske i studentske stipendije preko 5 miliona dinara itd. itd. To su novci koje se izdvaju iz gradskog budžeta, to je novac koji se vraća na neki način građanima, ali to ne rade sve opštine, mislim da smo mi to utemeljili i da ljudi nisu upoznati dovoljno šta druge opštine rade, šta mi radimo. Mislim da je opšte prisutna neka informacija ili mišljenje među našim građanima da je budžet bure bez dna, da je sve po principu lako ćemo, to uopšte nije lako, biti je budžet bure bez dna, za sve treba naći dovoljno novca, prostorna i imati sluha. Mislim da grad Pirot ima sluha za svoje mlade. Ono što je veoma važno jeste da uložite i u škole. Šta se ovog leta radi i u kojim školama? Pa ja sam više puta isticao, iz gradskog budžeta 3,5 miliona eura se ulaže u redovno funkcionisanje predškolske ustanove osnovnih i srednjih škola. 197 miliona dinara za predškolsku ustanovu, 110 miliona dinara za osnovne škole i 80 miliona dinara za srednje škole. Pored toga se rade investicije u školama i u vrtićima. Mi već radimo u nekim vrtićima kao što je Prvomajski Cvet. Još više ćemo raditi u tom vrtiću kada u ponedeljak potpišem ugovor sa ministarkom bez portfelja Slavicom Đukić o podršci još 10 miliona dinara. Očekujemo da se uspešno završi javna nabavka za potpunu rekonstrukciju škole Sveti Sava. Tu su radovi od 1.300.000 eura, 150 miliona dinara bez PDV-a. Očekujemo da se završi projektna dokumentacija za izgradnju školske sale u osnovnoj i srednjoj školi Mladost. Očekujemo da se dovrše toaleti i deo dvorišta u osnovnoj školi 8. septembar i kasni se sa gimnazijom, sa raspisivanjem javne nabavke za kompletnu rekonstrukciju gimnazije. Pored toga, naravno, redovna investicija u školama manjeg obima, neću ni da napominjem, ali u svakoj školi ima i grečenje prostorija i uređivanje toaleta i sređivanje nekih škola van matičnih područja, kao što je u selima itd.